Tema konferencije povereništva SNS-a danas je bila zdravstvo, na kojoj je govorio dr. Žarko Todorović, specijalista opšte hirurgije. On je istakao da tim Saveta za zdravstvo Srpske napredne stranke u Pirotu ima konkretna rešenja za probleme u zdravstvu. Svi mi dugo čekamo u redovima za pregled. Sami smo svesni, bespotrebno provodimo sate u čekonicama. Vraćaju nas zato što je naš izabrani lekar, na primer, na godišnjem odmoru ili nije na poslu. Moramo da putujemo u Niš ili Beograd da bi se operisali ili obavili neki pregled. Imamo problema da našim najstarijim sugrađanima obezbedimo dostojanstven smeštaj i zdravstvenu negu. Zašto? Jedan deo problema svakako leži na lokalnoj samoupravi koja je malo ili ni malo uložila u rešavanje akutnih problema u zdravstvenoj zaštiti tokom proteklih, bogami, 12 godina. Na konferenciji je rečeno i da se rešavanje problema neće odlagati. Rešavanju problema pristupamo odmah po dolasku na vlast u Pirotu. Naši prioriteti su izgradnja nove zgrade službe hitne medicinske pomoći, izgradnja staračkog doma, uvođenje pokretne seoske ambulante i nabavka magnetne rezonance u dogovoru i u saradnji sa opštom bolnicom Pirot. Narednih dana naš tim će prezentovati idejna rešenja ovih projekata, dakle nove zgrade hitne medicinske pomoći, staračkog doma, obrazloženje o potrebi uvođenja mobilne seoske ambulante. U planu je da povereništvo SNS-a sve svoje ideje i narednih dana obrazlaže.